Predsednik izvršnog odbora SNS-a Darko Glišić i potpredsednik glavnog odbora stranke Aleksandar Šapić govorili su o radu i dosadašnjim rezultatima Srpske napredne stranke, kao i daljim aktivnostima na tribini u Pirotu. Prisustvovali su članovi stranke i predstavnici lokalnih samouprava okruga. Šapić je rekao da je zadovoljan ostvarenim napretkom u razvoju Pirota i okruga, istakavši da je Pirotski okrug poslednjih godina dobijao značajnu pomoć države, da je ulagano u otvaranje novih radnih mesta i uređenje infrastrukture, ali da to nije dovoljno. Pirot je grad koji je već decenijama unazad ide uvek napred, uvek otvara neke nove, postavlja sebi neke nove zadatke, nove ciljeve, ostvaruje i podiže životni standard i gura čitavo ovaj deo Srbije napred. Ono što je, ja zaista to verujem, što jeste Beograd za čitavu Srbiju, to jeste Pirot za ovaj deo zemlje i treba da pomognemo ovaj ovde okrug. I eto, ja koliko bude mogo da dam svoj doprinos, ću učiniti sve da se još više razvije i da ljudi nađu svoju budućnost ovde. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić kaže da ga raduje to što se prepoznaje napredak Pirota i što se ostvaruju postavljeni ciljevi. Da grad pruži dobre uslove za život, da ljudi ne odlaze iz ovog dela zemlje i da im druga mesta u Srbiji budu dostupnije izgradnjom autoputa i železnice. Šapić kaže da zbog toga Srpska napredna stranka u Pirotu i ovaj grad treba da budu primjer drugima. Ovaj skup bio je prilika i da se razmotri šta je do sad urađeno i šta ih očekuje, kaže Vasić. Ja, Aleksandra, smo imali neki približno možda sličan ili isti politički put, bili smo van sistema, u sistemu, van sistema, u sistemu, sad smo konačno zajedno u jednoj velikoj stranci koja zaista ima odgovornost za svaki deo Srbije i ja koliko mogu pomoći u toj stranci, stranka pomaže ovom delu Srbije, to će isto uraditi i Šapić na nivou i Beograda i Srbije. Ja očekujem sledeće godine, pored predsedničkih koji su sigurni, verovatno i parlamentarne izbore, i to jeste jedna tema razgovora bila, kako da se pripremimo što je moguće bolje da bi odgovorno izašli na te izbore, da bi izašli pred građane sa rezultatima koje smo imali i sa idejama koje ćemo imati. Šapić je na konferenciji za novinare istakao da se Srbija opredelila za razvoj infrastrukture, jer je to garancija za razvoj ekonomije.